visi, ne vidiš sve. Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Kraft, letimo. Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Zdravo i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. Pre 7-8 godina naručio sam jednu majicu iz Subotice. Svideo mi se crtež i ono što je pisalo na njoj. A tada nisam mogao ni da zamislim da ću jednog dana intervjuisati baš tog čoveka koji je to dizajnirao. Kasnije je taj mladić postao veoma poznat i po futurističkom redizajnu legendarnih zastavinih vozila. Ali moja ideja je bila da ga upoznate i da vidite koliko bogato radno iskustvo poseduje i šta je sve postigao za skoro 25 godina bavljenja tim poslom. Upoznajte Nađ Pergi Lasla, dizajnera iz Subotice. Uživajte! Zdravo Laslo, dobrodošao u emisiju Eren Crafts. Za početak, ako možeš da nam se predstaviš, ko si i čime se baviš? Dobar dan svima, ja sam Laslo Nađperge iz Subotice. Bavim se dizajnom, prvenstveno grafičkom dizajnom, ali i web dizajnom i u suštini što se naziva dizajnom, time se bavim. Zašto baš web dizajner? Kako si počeo time da se baviš? Pa u svojoj na bivšom poslu sam počeo sa web dizajnom da se bavim i baš zato sam se zaposlio kod njih jer nisam znao web dizajn. To mi je još falio iz repertoara dizajna i onda kod njih sam počeo da radim kao web dizajner i kod njih sam radio 8 godina i tamo sam i naučio web dizajn. Da li možeš da zamisliš svoj život bez kreativnosti i bavljenja dizajnom? Pa ja mislim da kreativnost je deo mog života. Još kao dete bukvalno nisam mogao da odem da spavam, da nešto ne nacrtam ili nešto ne napišem ili da mi prođe dan bez kreativnosti. To mi je i ostao i to mi je fizička potreba što me i nosi napred. Živeo si u nekoliko gradova. Zašto je tvoj izbor baš ostao Subotica? Pa studirao sam u Mađarskoj, u Pečuju i to mi je i ostao u srcu. Ali mislim da Subotica je nešto gde sam rođen i čovek u srce uvek ostane tamo gde ga je svet izbacio. Pa Subotica je jedna multikulturna, etnična sredina i mislim da tu razne kulture su spojene i daje takav draž gradu što nigde u svetu nema više. A da li bi imao negde više uspeha kada bi živeo u većem gradu? Pa sigurno bi imao više uspeha, ali nije mi to na prvom mestu. Više mi je na prvom mestu onako lepo da se osjećam i da imam neku ravnotežu i prijatelja i svaki današnjeg života i rada. Neke stvari kupujemo, a ni ne znamo da si to ti zapravo dizajnirao. Pa sve je počelo tako da kad sam se ja vratio iz Pečuja u Suboticu, inače nisam završio fakultet, nego sam se vratio zbog bolesti mog oca. Onda sam tražio neki posao što je meni simpatičan. Sad, našao sam jednu agenciju što su tražili dizajnera, međutim, ja nisam znao da radim na računaru. Samo sam ručno crtao i imao neke crteže i ja to bukvalno uzeo sam ispod miške i otišao u agenciju. Sad, oni su videli da imam kreativnost, ali nisu znali šta će da rade sa mnom kad ne znam računar da koristim. I tamo sam počeo neke bukvalno fizičke radove da radim, znači lepio sam foliju, pravio svetleće table i molio šefa da mi uzme računar. I to je negde bio 2000. godine, kad još računar je bio
neko ko je imao, taj je bio faca. Kad sam dobio računar, onda bukvalno nisam išao kući iz firme, jer jedno 12-13 sati sam sedao ispred računara da naučim takve stvari što mi je potrebno. A i tako me je zanelo sve, da jednostavno nisam mogao da ustanem od računara i za 3 mjeseca ja sam postao glavni dizajner u toj firmi. I onda, posle toga, sam otvorio svoju marketinšku agenciju tu u Subotici. Međutim, to sam 8 godina sam bio sa partnerom 50% vlasnik, ali tu sam došao u situaciju kad sam već dobio porodicu i opet je došao taj moment da li porodica ili posao. Jer jako puno sam radio i tad mi je sin imao 2 godine i jednu noći sam došao kući i uplašio se od mene. I onda sam ja počeo da razmišljam da sam ja isto svog oca upoznao kad je otišao u penziju. I da radim istu stvar što mislim da nije dobro i bukvalno sam izašao iz svoje firme. Ta firma još i dan danas postoji inače u Novom Sadu. Kako se zove? Craft Marketing. Ali ja sam krenuo nekim svojim putem gde mogu više ravnoteže da držim. A neki veći projekti, eto, spominjao si jogurt. Pa jeste, na primjer, pekarski jogurt. Mislim, tada, još to je bilo davno što si rekao. Jeste. Pa pekarski jogurt od pre 15-16 godina isto je moj delo, što je ostalo. Tad sam u to vreme ceo Mlekara Subotica program dizajnirao, ali svi su se promenili, ali pekarski jogurt još i dan danas je isti. Da, za Subotica Gaz, za Zavod za zaštitu zdravlja i ima tu puno logotipova u gradu što su mojih ruku delo. Meni je drago što nakon 20 godina to isto tako stoji i ljudima je prepoznatljivo. Ali to je moj posao. Ja bukvalno svaki dan pravim neki novi logo, nešto novo i to se kreće sad tokom 24 godina ima toliko poslova što verujem da i ja se ne sjećam šta sam radio sve. Nedavno sam vidio da si radio dizajn za neku knjigu. O čemu je reč? Tu si okačio na Face pa sam video. Pa hoću da pravim knjigu, znači još nije gotova knjiga, to će biti moja knjiga. Pošto imam hobi, da tako kažemo, gde crtam crteže istorijske iz mađarske kulture. Ovo na majici isto je iz tog segmenta. I tu sam dobio i nagrade u Budimpešti za te crteže i sad planiram da napravim knjigu što će ljudima pomoći i u učenju istorije i o učenju starih mađarskih runa pisama. Sad, kao što si spomenuo, u Mađarskoj si dobio nagradu koja se zove Ex Libris. Video sam da si i tamo priznat kao veliki umetnik. I o čemu je reč? Pa kao veliki umetnik ja to ne bih nazvao umetnošću. Više to je neka stvar što dolazi iz duše, što volim da radim. Znači, to je bukvalno krenuo tako da sam napravio jedan crtež, okačio na socijalne mreže i ljudima je počelo da se sviđa. Prvi crtež su mi pregledali jedno 25-6 hiljada ljudi. I imao sam jako pozitivne reakcije, naravno i negativne.
I onda sam počeo da razmišljam da se ne bavim sa time više. I svakog vikenda sam nacrtao neki novi crtež. I to je tako malo po malo počeo da radi. Ali sve je počeo sa tim, pošto moj sin ide u mađarsku školu, ali naravno uče ćirilicu. I sad, ja sam tu počeo da razmišljam da mi tu u Vojvodini kao Mađari iz Srbije ne znamo svoje pismo, a ćirilicu znamo. I onda tu to je meni bio sramota i odlučio sam da ću naučiti stare mađarske rune. I tako je počelo sve sa time. Učesnik si mnogih izložbi. Gde su ljudi mogli sve da vide tvoje radove? Pa bilo je u jednom selu pored Budimpešte. Tamo sam izložio svoje radove da sam odštampao na kanvas, znači na slikarsko platno. I te stvari, pošto moji radovi su elektronski, i te stvari sam izložio, ali sa time čak su i mogli da kupe radove, ali svaki je imao broj i samo 10 komada ću prodavati i posle neću štampati više njih. I to mi je bio interesantno što sam nosio oko 20 slika, a 17 sam prodao, bukvalno 3 komada sam doneo kući. Bila je izložba i u Slovačkoj. Sad u toku januara ću imati isto u Slovačkoj izložbu. Onda zvali su me i u Rumuniji, tako da vidjet ćemo. Tu u Srbiji još nisam imao izložbu. Pričat ćemo i o tome, jer ovde si prepoznatljiv po nekim drugim dizajnima, je li tako? Jeste. A gde trenutno radiš? Trenutno radim u Protek Megaprintu, ali Protek Megaprint ima podfirmu nalepnice.rs, gde pravimo dekoracije za dečje sobe. Imamo i sajt koji možete da pogledate. I sad crtam nalepnice za mame i za malu decu. Kako sve uspevaš da postigneš? Znači, pored tog redovnog posla, ti i dalje crtaš. Pa jeste, to je kao na početku što sam rekao, imam neku potrebu da izdajem iz sebe ono što imam unutra. Imam jako puno stvari unutra. Sad, to mi se vide i na očima, jako malo spavam, ali to kreativnost i rad, to mi je više znači kao vazduh, nego da ne radim na tome. Da, to te potpuno razumem. Ta kreativnost je nešto neverovatno. A da li bi mogao da kažeš nešto, na šta si najviše ponosan od svih tih projekata? Sad, to je jedno dobro pitanje. Ja bih rekao da nisam ponosan ni na šta. Sad, to svakome je interesantno, ali nikad nisam zadovoljan sa svojim radovima. To je neka klopka 22, jer ja tako razmišljam, ako bi jednom bio zadovoljan sa nečim što napravim, ja bi tu stao. Ali kako nisam zadovoljan, to me tera uvek da radim bolje, da radim novije stvari i da uvek težim da to bude što bolje i što funkcionalnije. A kojim alatima se služiš, odnosno u kom programu crtaš? Šta on sve nudi? Pa sad u kom programu crtam, to je isto jedna relativna stvar, jer uvek težim da koristim nove tehnologije i uvek učim nove programe. Sad mogu ja to da izređam, ali uvek nađem neki novu alatku sa čime bolje mogu da služim.
Pa koristim uglavnom Photoshop, Illustrator, Figma, Procreate, Mental Canvas i takve stvari što su mi na repertuaru, što svaki dan koristim, ali uvek tražim šta je novo. Zanimljivo je sad to nešto novo. Tamo da te pitam, priča o veštačkoj inteligenciji, odnosno AI-u. Da li je to, po tvom mišljenju, koristan alat? Jako puno ljudi se plaši AI-a i jako puno ljudi se plaši od toga da AI će mu uzeti posao. Ja mislim da je AI vrlo korisna stvar, samo treba ga znati koristiti. Sad tu, naravno, AI može da odradi neke sitne stvari što, tako rečeno, sitnim ljudima je dobro, ali nikad neće uraditi savršeno i nikad neće uraditi onako kako ti baš zamišljaš. Može da pomogne, što je super, kao što znamo u Photoshopu najnovijem već je prisutan AI koji se može koristiti uz program. Ali to je bukvalno tako kao kad se pojavio Photoshop i prethodna generacija je rekao, šta je ovo, ostaćemo bez posla, oni koji su još ručno radili plakate, ja se sjećam ja kao klinac, znači u bioskopima onaj veliki plakat je bio ručno slikano, to čak i znam ko je slikao. A naravno danas se štampa to. Ja mislim kako se menja vreme, tako se menjaju i trendovi, imamo uvek novije tehnologiju i jedan dizajner uvek mora da prati nove trendove, tako da koristim sve što mi je dostupno. Postoje i ti neki AI alati koji omogućavaju da potpuni laik dizajnira, recimo logo. Da li AI može da utiče na tvoj posao, da li ga se bojiš? Može da utiče, ali ne bojim se toga jer uglavnom AI-om dizajnirani logotipovi odgovaraju onim ljudima koji nije moja ciljna grupa. Znači, moji klijenti će potražiti mene da dizajniram, jer AI može da kombinuje, ali nikad neće znati psihologiju i uticaj na ljude, kad pogledaju taj logo, kako utiče na ljude, kako boje utiču na boje, kako linije utiču na ljude. Sad jednoj maloj firmi koja ima 3 radnika sigurno će biti dobar AI, ali taj neće mene potražiti da dizajniram njegov logo. A kako teče dizajn jednog logoa ili nečega čime se ti baviš? Znači, klijent te pozove, ti, sam si rekao sad, znači, već znaš da pročitaš i čoveka, postoje boje. Kako teče ceo taj jedan proces? Pa sad to zavisi od klijenta do klijenta, ali uglavnom prvo uvek dolazi istraživanje. Znači, uvek kad počinjem jedan posao, onda stavljam se u ulogu onoga koji će da gleda tu stvar, što trebam da dizajniram. Naprimer, kome je potreban dizajner? Dizajner je potreban onom čoveku koji ima, na primjer, jedan proizvod koji hoće da prodaje, koji hoće da ljudima bude simpatično, koji hoće ljudima da prodaje. Sad, taj proizvod ne mora biti ni dobar, ni loš, ali moj posao je to da privučem ljude, da zapaze to nešto. Sad, šta je razlika između dobrog i lošeg dizajnera? Loš dizajner pravi probleme, dobar dizajner rešava probleme. Znači, nema sredina. Ako napraviš dobru stvar, to će se dobro prodavati. Ako napraviš loša stvar, to neće znati ljudi da iskoriste.
Ideja je bila da te upoznamo i da gledaoci vide da ti nisi samo grafički dizajner koji je napravio redizajn starih zastavenih vozila. Naravno, sad ćemo i o tome da popričamo. Više od 20 godina si u svetu dizajna, a toliko i crtaš automobile. Odrastao si u zastavina vozila. Kako se javila ideja da uradiš redizajn starog zastavinog automobila? Pa, automobili su mi bili uvek u srce. Tako sam i počeo kao klinac da crtam, da sam crtao non stop automobile. I to mi je uvek bila obsesija, inače i dan danas jako volim automobile. Tad sam počeo da prestanem da menjam automobile kad sam dobio sina. Pa kako je došla ideja? Ideja je jednostavna. Mom sinu omiljen je auto bio Jugić, kad je bio mali. Čak mi je jednom rekao, tad smo vozili Nissana, kao, ćale, što nećemo da promenimo Nissana za Jugića? I onda, ne znam, uvek sam razmišljao o tome šta bi bilo da ako bi opstao zastava ili ako bi država uložila malo više para u zastavina vozila, kako bi današnje tih vozila izgledalo. I onda tako mi je pala ideja. Znači, prvi je bio Jugo što sam redizajnirao i mislim, to nije bio projekat da je neko sad tražio od mene, nego eto, sam čisto iz ljubavi prema automobilima sam napravio i to sam okačio na svoj TikTok profil i tu su pogledali za 2 dana 750.000 ljudi. I onda tako je tu počelo, počeli su da me traže medijske kuće i sve je tako počelo. I tu si se trudio da održiš taj stari izgled, odnosno te linije automobila, ali da sve bude to futurističko u duhu 21. veka. Jeste, jako sam, znači pazio sam na to da ne bude kao ovi današnji automobili da što izbace novije verzije, nema veze sa starom, nego sam trudio neki takozvani retrofuturistički dizajn da napravim i tu sam i zadržao te stare ravne linije, što danas već nisu u modi, ali da prebacim ih u 21. vek nekako. I to mi je baš bio i izazov sam sebi i pošto sam to radio iz ljubavi, mislim da i ljudi su to primetili i počeli da pričaju o tome. Kako su na kraju ljudi reagovali? Kakve su bile reakcije? To što kažu, zapalio se društvene mreže. Pa jeste, meni je bio jako interesantno kad u Google search sam upisao svoje ime, izbacio me na makedonskim sajtovima, na crnogorskim, pojavio se u Bosni, u Sloveniji, znači bukvalno ceo deo Balkana što smo vozili te automobile je se zapalio za taj dizajn i pa meni je bio interesantno pošto, kažem, to nije bio nekakav projekat što donosi pare, nego eto samo iz ljubavi da napravim i onda sam odlučio da ću napraviti i ostale vozile. Čak sam i razmišljao da napravim glasanje, koji sledeći auto da redizajniram. A koji ti je bio omiljeni od svih tih? Omiljeni mi je bio zastavin kombi, mali kombi, što mislim da i dan danas bi jako lepo išao, jer to je neki radnički auto bio, ali može i da bude i porodično i mladima da odu negde. To ako bismo napravili električni, mislim da bi bio hit u celom svetu, ne samo tu kod nas. A kako bi se osjećao kad bi jednog dana stvarno neko rekao, hajde da radimo, hajde da krenemo u proizvodnju nečega što si nacrtao? Pa ja mislim da ja bi bio najsretniji čovek na svetu.
Uvek mi je bio san nekakav što nisam izrekao, eto sad ću izreći da radim u autoindustriji. Ali mislim da je moguće, tako da ako neko želi da me kontaktira, slobodno može da me kontaktira. Sad, to je zanimljivo. Nisi se zaustavio samo na zastavenim vozilima. Bilo je tu još nekih različitih modela, različitih kompanija. Jeste, bilo je tu, znači uglavnom to su automobili iz 70-ih. Tu je bilo i Trabanta, imam u planu Warburga da napravim. To su neke interesantna vozila što niko ne razmišlja o njima kao kako bi bilo super voziti jednog Warburga ili Trabanta ili Juga, ali baš to mi je izazov da napravim tako da ljudima bude priželjno. Blue Trabant, Warburg limuzina. U jednom nedavnom intervjuu rekao si da nakon objava na društvenim mrežama dolaziš i do novih klijenata. Da li ti klijenti daju potpunu slobodu? Pa sad to zavisi od klijenta do klijenta. Naravno, ja se trudim da im zadržim svoju slobodu, ali kao što znamo, svako je pomalo dizajner, svako voli malo dizajnirati. Ima neko ko prihvati da imam 24 godine iskustva iza sebe, ali nekom mora da vidi svoje misli, kako je on to zamislio. Uglavnom ima tu gde trebam da uradim tako kao što oni žele, ali po iskustvu vrate se nakon 2-3 meseca kod mene i pitaju šta je bio onaj predlog, što si ti predložio, i onda napravimo redizajn nečega. To je to iskustvo koje govori i onda ti si taj koji zapravo ima poslednju reč, zato što ti to znaš da uradiš. Pa, jeste. Da. Interesuje me kako odabereš neki automobil i kažeš baš ću njega da redizajniram. Odakle ti je inspiracija? Inspiracija? Pa inspiracija mi je uvek u meni. Sad, ja mislim da nema tu nekog previše razmišljanja, nego baš kažem one automobile sam odabrao koji ljudi ne bi želeli da voze, ali to mi je izazov da im napravim tako da bude priželjno. A taj jedan redizajn, znači recimo hoćeš da uradiš redizajn nekog automobila, kako to teče? Kako? Znači imaš neke skice prvo? Da, prvo uvek skiciram. Sad možemo, na primer, uzeti moju ženu što se plaši od motora. I kaže, ona ne bi nikad vozila motor jer nesigurna je na 2 točka. I ona je imala priliku sa 16 godina da padne sa Tomosa, sa drugaricom, i od tada ona se plaši od motora. I kažem, znaš šta, napravit ću ja tebi dizajn koji bi sigurno voljela da voziš. I onda sam napravio motora trotočkaša. I uglavnom to su neki momenti. Ja mislim da inspiracija dolazi u toku razgovora, u toku života, što mislim da svakom umetniku tako dolazi inspiracija. Moraš imati input da bi imao output. Kod automobila gledao sam u jednom razgovoru, sad nevezano za ovo, ali gledao sam da si spominjao da se drugačije otvaraju vrata kod nekih automobila. To znam da si tako zamislio. Jeste, to kod Zastave sam napravio da se otvara kao ormar. Volim kad su stvari drugačije nego na što smo se navikli, jer tu imam jednu priču, jedan dizajner mora da ostane dete.
u sebi, da bi zadržao to detinjastu kreativnost. Jer šta su odrasli ljudi? Odrasli ljudi su ti koji prihvataju stvari takvi kakvi jesu. Na primjer, ako moram da stojim u pošti, ja ću stajati u pošti jer ne mogu ništa da uradim. Ali jedan dizajner počinje da razmišlja, kako bi bio super da ja to mogu online uplatiti iz fotelje i ne trebam da čekam u red. I onda smisli aplikaciju i način kako bi to mogao da odradi. To je taj detinjasti razmišljanje, jer ja se sećam sina kad sam jednom vozio, sedeo iza mene, imao 3-4 godine i zaglavili smo se između automobila. I sad ja naravno nervozan jer ne mogu doći gde sam krenuo, a on kaže, ćale, kako bi bio super auto sad da može da poleti i da odemo iznad ostalih automobila. To je dizajnersko razmišljanje i to je ta detinjasti kreativnost što treba da zadrži jedan dizajner u sebi. Inače, svet bi stajao tamo gde je bio pre 1000 godina da nemamo kreativnost. Tačno, da nema tih kreativnih ljudi. A koji model automobila ti je najdraži? Najdraži mi je Buba. To nisam objavio, ali Buba je jedan automobil što je, mislim da ima genijalan dizajn, što su odradili tamo 30. godinama. Malo ljudi zna, ali od Bube je izraslo i Porsche, što isto ima taj oblik malo Bube. Meni je, još kao dete sam zavoleo Bubu i dan danas mi je pri srcu. Čak ako pogledamo Bugatti isto koristi te linije. I to su neke pogođene linije što mislim da svakom čoveku je drago kad pogleda onako. Može da bude i opasno, može da bude i slatko. I moj prvi auto je bio Buba, ali moj prvi auto je bio 3 Bube, iz koje sam sklopio jednu. Tako da sam ostvario svoj san. Međutim, prodao sam Bubu jer troši puno i nije baš praktičan auto, ali mislim da imam jako puno redizajna Bube, ali još nijedan nisam objavio jer nisam bio zadovoljan ni sa jednom i to mi je baš onako tačka koji mislim da treba da bude perfektan da bi objavio. Dobro, imaš i lične razloge zašto. A ispričaj nam neku anegdotu iz svog života. Rekao si da je bilo za kupujem prodajem. Da, bile su to interesantne stvari. Naprimjer, svako zna moje radove, ali ne zna ko stoji iza njega. I sad preko kupujem prodajama sam naručio nešto što treba majstor da izrađuje i onda sam rekao ajde da se prebacujemo sa kupujem prodajama na Viber i tamo smo se dopisivali. Sad, ja ono što sam teo sam montirao u Photoshopu baš u sobi kako bi izgledao sa merama i sa tačnim crtežima. I on se oduševio, kaže, ako svaki klijent bi ovako naručio, bio bi mu lak život. I onda sam mu tu pričao, pa kao to je profesionalna deformacija, pošto radim kao dizajner. I on počinje tu da razmišlja i kaže, čekaj, nešto mi poznato tvoje ime. I kaže, možda si video Jugića. A da, kaže, pa ja radim u Fiatu i tamo sa društvom smo gledali, ti si taj što je dizajnirao automobile i onda bio oduševljen i priča je otišao na skroz drugi nivo i super mi je odradio što sam naručio od njega.
Još pre nego što si i krenuo u celu priču sa redizajnom zastavenih vozila, ja sam naručio jednu majicu od tebe. Znači ima već sigurno jedno 7-8 godina. A da li se i dalje time baviš? Bavim se sa svima. Znači, uglavnom, to je razlika u meni i ostalih dizajnera, da ja nemam svoj stil. Nemam svoju liniju što samo guram, nego volim da odlutam na svakakve strane dizajna i svuda se dobro osjećam. Naravno imam tu i dizajn na majice, imao sam tu i projekte gde sam industrijski dizajn pravio, imao sam projekte gde sam u modi pravio stvari. Naravno ima tu i web dizajna. Znači sve što se tiče dizajna, tamo sam probao sebe. I tu imaš i saradnike širom sveta. Jeste. Pošto od 2008. godine radim preko mreže, kao freelancer. I sad tu naravno počeo sam preko nekih freelance platformi, ali međutim više mi nije potrebno to da koristim, nego imam neke svoje klijente koji su zadovoljni sa mojim radovima i onda oni mi se javljaju mesečno, dvomesečno. Imam njihove prijatelje što su njih pitali, ko ti radi ovo? I onda tako bukvalno moji poslovi su moji renome koji pričaju i napolje. I onda to priča da su neke majice čak stigli do Havaja. Jeste, imam jednog klijenta sa Havaja, što prodaje moje dizajnove na majici. I on je bukvalno otvorio prodavnicu i napravio svoj brand sa mojim radovima. Ali imam tu, imam i interesantno iz Indije, iz Delhija jednog klijenta, što je malo onako gospodski, nije siroti deo Indije. I on mi je isto tražio neke dizajnove i ja iz zezancije sam napravio njihovog onog boga sa više ruka i više glave, sa mojim likom glave, tako da u Indiji nose moje lice na majicama. U vezi sa web dizajnom, šta si sve radio? Pa sad web dizajn je interesantna stvar. Ja sam radio kao UI, UX dizajner. Sad šta to znači? UI to je user interface, znači izgled nečega, a UX je user experience. To znači kako utiče na ljude. Jer tu kod web dizajna jako je važno taj deo da ima jako veliku konkurenciju. Znači, ja kad odem na jedan sajt i neću naći ono što tražim, otići ću na drugi sajt ili na treći. I tu nema greške. Znači, tu ako napravimo aplikaciju gde nešto nam se ne sviđa, mi ćemo to obrisati sa telefona i više nikad nećemo skinuti ponovo, makar možda je to updateovan i ispravljen, ali mi već imamo negativno iskustvo i tu smo prokockali stvar. Znači, ti si spomenuo user response. Koliko je? User interface i user experience. Znači, aha, one 3 sekunde ne, na to sam mislio. Da, znači mi kad odemo na jedan sajt, imamo 3 sekunde da uhvatimo gledaoca, jer ako neće naći za 3 sekunde ono što traži, otići će. Naravno, to mora i da bude privlačno, lepo, ali nije to na prvom mestu kod web dizajna. Kod web dizajna je na prvom mestu kako ga koristim, što jednostavnije da bude i da dođem do onoga što tražim. Sad tu
Kod web dizajna naročito ima punih zahteva i raznih ljudi. Naprimjer, imao sam jednog klijenta što je prodavao meso preko web prodavnice. Sad, to je neka nova stvar što nemamo iskustva sa time, ali onda prvo stavljam sebe u ulogu kako bi ja kupio meso preko neta. I onda razmišljam šta je meni važno, koliko gramaža ili kakvo meso, da li je to suvi vrat, da li je to ovo ono. I onda tako razmišljam kako bi ja tražio meso preko neta. I onda tu dođem do nekog razmišljanja i onda dolazi sljedeći proces da nacrtam u suštini liniju scene kako koristim sajt. Znači, naravno ima tu prva strana, iz prve strane idem ovdje, kako idem u checkbox, kako ću da naručim, naravno plaćanje, kako će da bude i tih stvari. Naprimjer, imao sam jedno iskustvo kad sam teo tepih da naručim. I tepihci su bili fenomenalni na tom sajtu. Cene su bile jako dobre. A na kraju nisam uzeo od njih. Zašto? Zato što kad sam došao do plaćanja, trebao sam da odaberem grad. Nisam mogao da upisujem Subotica, nego se otvorio mi se svako naselje iz Srbije. Znači, sela, gradovi, svi. Nisu bili po abecedi, nego random izbačeni. Ja sam tražio jednu minutu gdje je Subotica. Nisam našao i kažem da ja za ovo nemam više živaca i otišao sam na drugi sajt da kupim. To je jedna stvar, jedna mala stvar koji je pokvario ceo sajt. I radi dizajnera, rad programera i posao tog što prodaje tepihe. Znači, zato je vrlo važno svaki mali detalj da bude na tom delu. Koliko je bitna saradnja, sad si spomenuo, ali koliko je bitna saradnja programera i web dizajnera? Pa to je jedna vrlo bitna stvar, jer sad imamo grafičkih dizajnera, što, na primjer, za štampu prave stvari, naprave katalog. Sad, u katalogu ti možeš bilo šta napraviti šta hoćeš. Možeš jedna strana ovako da izgleda, druga strana onako. Ali u web dizajnu mora znati šta mogu programeri da isprogramiraju. Jer to nije kao štampa i bukvalno mora znati osnove programiranja da bi znao šta njima treba da bi to moglo izvesti. Sad, naravno, tu ima raznih programa što tu pomažu, znači sigurno neće praviti katalog u Figmi, nego u Illustratoru, a web dizajn ću praviti u Figmi jer to je baš namenjen za web dizajn. I evo, stigli smo do kraja. Koji su ti planovi za neki naredni period? Pa planovi su mi samo ti da mogu što bolje da ostvarim sebe i da radim što lepše i što bolje poslove. I stigli smo do kraja današnje emisije. Upoznali ste Nađ Perge-Lasla, dizajnera iz Subotice. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, a ako želite ostavite i neki komentar ispod ovog videa. Gledali ste Aaron Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Aaron Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti pit, oseti rime, to je hip